katedra. Uvaženi slušaoci, u večerašnjoj katedri čućete predavanje akademika Vladete Jerotića Svako želi da je neko, niko ne želi da poraste, kojim je u subotu 28. februara završen ciklus predavanja na tribini Subotom u Nevskom. Emisiju pripremio Jovo Bajić. Predavanjem Svako želi da je neko, niko ne želi da poraste, akademik Vladeta Jerotić završio je u subotu 28. februara ciklus predavanja na tribini Subotom u Nevskom, koja je organizovana u velikoj sali parohijskog doma Beogradske Dorćolske crkve Svetog Aleksandra Nevskog. Predavanje je organizovala pravoslavna misionarska škola koja više od četvrtine veka deluje pri ovom hramu. I za ovo predavanje vladalo je veliko interesovanje. Pre nego što je završena večernja služba pred parohijskim domom, bilo je više desetina ljudi. U sali se stajalo, a neki su sedeli na ivici uzdignutog postolja na kome je bio sto za kojim je sedeo predavač. Naslov predavanja Svako želi da je neko, niko ne želi da poraste je u stvari Geteova misao koju je predavač uzeo kao polazište, govoreći o neophodnosti duhovnog usavršavanja i nadrastanja koje bi trebalo da traje celog života. Protojerej Stavrofor Vajo Jović, upravnik misionarske škole, najavio je predavača akademika Vladetu Jerotića. Evo prilika je da zablagodarim Bogu najpre, Otcu Vaji, braći sveštenicima iz crkve Aleksandra Nevskog i naravno svima vama koji ste dolazili na moja predavanja. Ovo posljednje, valjda nije posljednje, ali u ovom ciklusu srećom za mene, a valjda i za vas, do sad i najslađi kolač. Ne kažem da sam ja taj najslađi kolač. Tako da je taman otac Vaja to ocenio nekako, četiri predavanja, to još ide. Svako želi da je neko, niko ne želi da raste. Od genijalnih ljudi genijalne misli. Mogli bismo uzvratiti, pošto ja nisam genijalan, za sve nas to važi, za mene takve misli ne važe, a nije tako. Svojstvo genijalnih ljudi od uvek je bilo da ono što oni kažu, u pesmi, reči, romanu, slici, muzici, nosi u sebi univerzalnu vrednost. Mada je u svakom čoveku u klici prisustvo sve, dakle prisutan je i Bog, i kosmos, i genije, ovaj posljednji genije uspeva, pitamo se kako, do kraja da osvesti kosmos u sebi. U geniju kao da nema granice između nesvesnog, svesnog i nadsvesnog, već je protok njihovih sadržaja neprestan, pa je onda i moguće da ga ljudima pokaže svojim ostvarenim delom. Potrebna je velika neosjetljivost, ja bih to čak nazvao sebičnost, zatvorenost nekog čoveka, koji ništa ne doživi kad stane pred Leonardovom tajnom večerom, kad ste u Milanu, nemojte propuštati, Michelangelovom pijetom, kad ste u Rimu, ne propuštajte, Hristovom propovedi narodu Rembrandta kad ste u Holandiji. Kada dobije priliku, svaki od nas, da čuje neku kompoziciju Bahovu, Mozartovu, Beethovenovu, ili kada uzmogne da u miru i u sredsređenosti pročita neki Geteov ili Šekspirov stih, neku poruku Dostojevskog, prethodno od njega, Dostojevskog, ali i ostalih, duboko lično proživljeno.
To nije izmišljeno, genijalan čovjek ne izmišlja, on može biti beskrajno inteligentan. On doživljava to što piše. Rekli biste, pa svaki od nas doživljava kad nešto čita, gleda neku sliku, sluša muziku. Nije tako. Ili je samo delimično tako. Ali spojiti emotivni, intelektualni i duhovni doživljaj pred nekim delom, muzičkim ili slikarskim, ili kad čitamo Dostojevskog, nije baš uvek lako. Pa nismo uvek ni spremniji. Ni fizički nismo dovoljno spremni, mislim, zavisi od našeg varenja, od našeg metabolizma. Dosta malo nešto da zagrebe u nama, unutra, u plućima, crevima, pa da već nismo usredsređeni kako treba. Koliko je važno ipak da smo fizički zdravi. Opet, uvek sam govorio, ne možemo biti stalno zdravi. Nije ni dobro biti stalno zdrav, jer onda uobražavamo da je to normalno tako. Nije normalno, normalno je da smo svi bolesni, ne samo zbog Adama i greha, nego i medicinski. Svi smo bolesni, jedne ćelije umiru, drugi se rađaju, ali ne baš to tako u ravnoteži. Još kad je zdravo rođeno dete, neko nekoliko godina ide ta ravnoteža, posle ne toliko više. A vidite, medicina otkriva da i mozak može da regeneriše svoje ćelije, što je velika stvar, to nije ranije tako bilo. Sigurno, kad propadnu neke ćelije u mozgu, nema povratka više. Ali još smo mi znali, pošto sam ja neuropsihijatar, ali to je nekad bilo zajedno, smo polagali neurologiju i psihijatriju, pa se kasnije odvojilo. Znali smo, zamislite to čudo Božje, da kada dobije neko šlog i ne može da govori, to je centar za govor, Brokov centar, u levoj hemisferi mozga, posle nekog vremena, na istom mestu u desnoj hemisferi, gde nema ništa pod milim Bogom, počinje da se razvija centar za govor. Gledajte tu lepotu Božju i čovjek počinje da govori, ne kao što je govorio, ali ipak progovori. A ovaj centar je uništen. Krvavljenje je uništilo centar za govor. Vidite, imamo centar za govor, centar za čitanje, centar za razumevanje govora i tako dalje. A opet svi ti centri imaju jednog gospodara u tom mozgu. To je ta holistička medicina koja, hvala Bogu, opet ima svoga značaja, a imala i stara medicina u staroj Grčkoj. Nikada nahvalim i filosofiju i medicinu stari Grčki. Znate, Grcima, blago Grcima, pričao sam vam to, ne znam da li još uvijek tako. A dugo bilo. Sve škole osnovne i cele Grčke, uključujući ostrva, dovode učitelji u prvom razredu osnovne škole tu decu u Atinu. Pre podne ih dovedu pred Akropolj, pa im pričaju ono što mogu deca sa 7 godina da shvate. A kažu, ovo je vaša Grčka. A posle podne ih vode po crkvama pravoslavnim u Atini, opet im kažu sve što treba, koliko mogu sa 7 godina da razumeju, pa kažu, ovo je vaša Grčka. E pa, a nije ni Grcima lako, ko što znate, nema ni jedne, ne znam kako, srećne zemlje. Pravoslavlje jeste sačuvano, Bogu hvala, pa Bogu hvala i Zapadu. Zapad, naravno, nije iz verskih razloga, nego iz političkih razloga sačuvao Grčku od komunizma. Znate šta je to značilo? A nije baš ni to bilo sasvim do kraja jasno kako će biti. Sačuvao Zapad Grčku. A je išao Bajron da diže ustanak, jer je bio zaljubljen u staru Grčku. Engles, veliki pesnik Bajron, tamo je umro ili poginuo ili umro, kako beše. Nažalost, Hristovu i njegovih vernih učenika na zemlji mnoštvo je ljudi bilo, jeste i bit će, koji nikad neće dotaći skute Hristove, a onda ni od njega oprane noge velikih stvaralaca u svetu, ali pre svega apostola. Vidite, to pranje nogu Hristovih. Ja mislim da sam jednom pomenuo jednog jako zanimljivog Jevrejina, nisam ga upoznao, napisao je knjigu, nije prevedena, Mein Bruder Jesu, moj brat Isus. Shalom Ben Horion se zove taj, to je na nemačkom izašlo još 1972. godine. Ja sam nekako dobio tu knjigu posle, ne odmah, posle nekoliko godina, gde Ben Horion
Ben Horim nije prešao u hrišćanstvo, ali je govorio sa velikom ljubavlju, velikim poštovanjem prema Isusu Hristu. A znate šta je hvalio tu? Prvo, pomenuo je da mnogo šta u Evanđelju, što je Hristos rekao, nalazi se u Tori i Talmudu. Ali od reči do reči, dakle, nemojmo preterivati. Sve što stoji u Evanđelju nije potpuno novo, pa mnogi su to i znali, naravno. Od reči do reči neke stvari stoje u Starom Zavetu. Blago milostivim, jer će biti pomilovani, čuvena propoved na gori, je li? Našao je u Talmudu, ima tu 151b u Talmudu, rabi Gamliel, koji je rekao, ko, citat iz Talmuda, paste, ko se smiluje na svoje bližnje, smilovaće mu se na nebu. Ako nije milostiv prema svome bližnjem, neće ni nebo prema njemu biti milostivo. Pa vi znate, ja to, mi smo pravoslavni, mi smo svesni dovoljno koliko nam je Bog dao veličinu, ali nemojte, sve religije sveta imaju slične stvari. Čak i politeističke, kamoli monoteističke, judaizam, islam. Evo, dovršavam knjigu Darka Tanaskovića, čitajte, veoma objektivno pisao, izašlo relativno skoro, islam. O džihadu nekoliko strana, krajnje komplikovan džihad. Sami muslimani su podeljeni u mišljenju, teolozi, čak i teolozi. A gde je prosvet? Šta je džihad? Onda čuvene reči Hristove na krstu, Gospode, Gospode, zašto si me ostavio, nalaze se u psalmu. A tu onda nešto kaže zanimljivo Bern Horion u vezi tih reči. I kada je vikao, Bože, zašto si me ostavio, Isus nije sumnjao u Boga. Jevreji ne mogu da prime da je Hristos Bog, drugo lice Svete Trojice, ne vredi. To nije baš lako ni hrišćanima, je li? Sveta Trojica uvek vrlo komplikovana. Ali rekao sam, čitajte, i mitropolitan Filohija doktorirao na Svetoj Trojici kod Svetog Grigorija Palame. Ima ta njegova, izašla je na našem jeziku. U Atini je doktorirao. Komplikovana Sveta Trojica, ni najškolovani musliman, ni najškolovani jevrejin, nikako. Sveta Trojica, šta je vama? Vi se hrišćani opet vraćate na mnogo boštvo. I kad je vikao, Bože, zašto si me ostavio, Isus nije sumnjao u Boga. Jevreji iz Isusovog vremena, to kaže ovaj jevrejin, u trenutku najveće nevolje upućuju pitanje Bogu, a modern čovek stavlja u takvom trenutku Boga u pitanje. Eto vam jevrejina. Nema, oni i kad izgledaju da su ateisti, nisu ateisti. Pranje nogu, da, to samo da dovršim. Ben Horin kaže, mnogo stvari ima u Talmudu, u Tori, ali Hristos bira prvo prosteri bare kao učeni. To smo pričali ovde nekoliko puta, pa moramo i malo da razumemo i te fariseje i sadukeje. Pa to bili učeni ljudi. I samo visoko učeni, kao što je bio apostol Pavle, na primer, mogao je da dođe da postane saduke ili farisej. Hristos bira 12, verovatno, nepismenih ribara i to je prvi, po znacima navoda, skandal koji celom svetu baca, pogotovo jevrejima. Sad ovaj Ben Horim kaže nešto zanimljivo. Ima tu, kaže, i naravno izazov prvog reda. Ali on to naziva prva demokratska revolucija sveta. A vi znate, bilo je i socijalista i u 19. veku koji su rekli prvi socijalista je bio Isus Hristos, jeli? Brinuo se za potlačene, ponižene, bolesne. Ne primamo tako mi hrišćani, to baš tako, prva demokratska revolucija. Ali Ben Horim kaže, ima tu i nezgoda što je Hristos izabrao proste ribare, jer ga nisu razumeli. Pa sad ja to ne bi tako baš rekao. Ali gledajte, zašto duhove, Svetu Trojicu toliko volimo kao praznik? Pa ste to je, nećemo sad jedan veći, drugi manji praznik. Božić, Uskrs, Sveta Trojica, preobraženje koje ja jako volim, verovatno i vi. Ali praznik duhova je bitan.
Ta razbežali se apostoli, pa svi znate, osto samo Sveti Jovan, majka i žena, razbežali se apostoli, pa nisu ni verovali. Nešto se desilo bitno za sva vremena na dan duhova, znamo šta, silazak, tad su postali apostoli tek. Iako su i videli gospoda, i to ne je bilo dosta. Kad su sišli plamičci jezika, onda su bili u stanju da daju život, kao što su i dali, osim Svetog Jovana, svi su stradali. A i apostol Pavle, koji nije video tako Hrista, niti bio tada na trenutku silaženja Svetog Duha, ali je video Isusa kad je pao s konja na putu za Damask. Drugo veliki, opet po znacima navoda, izvinite što kažem, skandal za ceo svet, pogotovo Jevreje, jeste žene. Kad su Jevreji, Sadukeji, Fariseji u prošlosti propovedali ženama, pa i danas kod jako ortodoksnih Jevreja u svetu, žene su na galeriji gore, ja video tu galeriju, još sa rešetkama, tako da ništa i ne čuju mnogo što se dole dešava, a i slabo i vide. A popnu se gore, pobožne Jevrejke, u reformisanim sinagogama u svetu, u Evropi, u Firenci, na primjer, tamo sam video, žene mogu nekako, ali jako odeljeno od muškaraca. Ko je propovedao ženama reč Božju? Hristos je bio okružen od početka ženama, Marija Magdalena, uvek slušamo iznova, bila prva koja ga je videla vaskrslog. Neverovatno, ko će to da primi u jevrejskom narodu, šta to Hristos radi sa ženama? I treće, pranje nogu. Jevreji su imali običaj da peru ruke na dan Pashe, kada u slavu izlaska Jevreja iz Egipta, u slavu kralja i tog izlaska. Hristos pere noge apostolima. Jako značajno. Za sva vremena hrišćanstva, Petar kaže, ne gospode, gde ćeš meni da pereš noge, ako ti ne budem oprao noge, nećeš imati udela sa mnom. Eto, tako. Ima lepih i fresaka, ikona, pranje nogu. U Jerusalimu, neki od vas sigurno su bili, bio sam i ja na veliki četvrtak, patrijarh pravoslavni, napravi se jedna tribina, cijela narod okolo i patrijarh pere noge svim redom, episkopima i prostom monahu, to isto je jako važno, izabere se neki prost monah, verovatno izuzetno čestiti, duboko religiozan, pravoslavan Hristov, i pere i njemu noge. Tako da je sačuvan taj običaj, to je divno. Kad ste u Jerusalimu, baš taj veliki četvrtak, zbog toga je najznačajniji možda. Pa ako i ne možemo svi da dodirnemo Božje skute, ipak mislim, ne samo ja, da i kod najbednijeg čoveka i gladnog i žednog Božijeg stvora na zemlji nikad ne iščezava bar plamičak čežnje za nečim iznad ili pre. To su svi imali narodi, sve religije sveta, da je uvek nešto bilo iznad čoveka, naravno. E sad, šta je bilo sa čovekom pre rađanja? Nećemo toliko mnogo. Sećate se da sam pričao, hrišćanstvo ima dva korena duboka, judejski i grčki. Zdraviji je, izvinite što to kažem, ne slažu se mnogi sa mnom, možda judejski koren, jer je vezan za zemaljsko rađanje i da se nešto ovde odigra što treba. Grčko, Platon naročito, koji je ostao za sva vremena u pravoslavlju, Aristotel mnogo više u rimokatolicizmu, ko što znaš, sveti Toma Akvinski, veliki katolički svetitelj, ogromno ono delo njegov, nisam baš dočitao, sveti Toma Akvinski, za pravoslavne je dovoljno da znamo da se Gospod pojavio, da znamo da se čovek, da duša ulazi pri začeću, to je isto neobično. To je dugo trajalo, nekoliko stotina godina, kad ulazi duša.
Pa ne znam, zamislite mi muslimani, to treba da provjerimo istina kad vidimo ovog našeg pametnog Muhameda Jusuf Spahića, da ga pitam 40. dana u islamu, a treba da provjerim, pročito sam na ozbiljnom mestu, 40. dana posle začeća ulazi duša u telo. Zašto 40 dana? Taj broj inače ima značaja. 40 dana posle smrti duša se vrzma negde, a to i druge religije imaju. Tibetanska knjiga mrtvih, znate i to. To je zanimljivo. Taj ima 38, 36 ili 38, 38 dana kod tibetanaca. 40 dana nešto se zbiva. A to su znale stare religije. Nešto se zbiva sa dušom. Kaže se vrzma se tamo gde je živela. A onda odlazi negde, zato 40 dana se uvijek daje, jel, kao pomen. Parastos, značajan parastos, treba se moliti svakog dana za umrle od trenutka kad je umro. Ali posle 40 dana nešto se dešava novo. E sad, neće i to da vas ne zbunjuje, pa ja sam zbunjen, pa ima raznih predstava. A nešto novo, drugo, potpuno drugo. A to drugo, kažu svetitelji, ne ja, nikakve veze više nema sa životom na zemlji. Platon kaže da je duša zatvorena kao u telu, kao u tamnici, treba da se oslobodi. Pa onda ceo život treba da bude, to jeste za mnoge kaluđere, askeza, a svi smo mi asketi, treba svi da vežbamo, naravno ne moramo vežbati na isti način kao što sportisti vežbaju ili kao što kaluđeri, kaluđerice vežbaju, ali svaki je pozvan na vežbu, svi smo askete s te strane. Tako da Platon, ne znam, to moram da pitam i našeg Vladana Perišića koji je doktorirao upravo na jelinskoj filozofiji, duša je preegzistentna, pa gde je bila? Kako to Platon, to kaže genijalni Platon, duša je postojala pre začeća, gde? E to je sad ono što ovi koji veruju u reinkarnacije hoće i Platona da pripoje sebi, nije ubedljivo, ali Platon ju znao za reinkarnacije, naravno, niti ih je prihvatao, niti odbijao. Evo, zato je moje mišljenje, iako je duboka, već sam počeo predavanje sa velikom dubinom grčke filosofije. Dajte, taj Heraklit nikad kraja, samo fragmenti ostali. Čitati te fragmente, još doktoriraju u svetu na Heraklitu. A gde su... De Empedokle, de Parmenid veliki, jedno biće vlada cijelim svetom, sve ostalo različito, stali u jednom različito, Parmenid, velika Grčka, dobro, to je uzgred sad. Ma koliko se čovjek osjećao slab, jadan i ponižen, on bi da bude neko. Od koga je ponižen? Od Boga neće biti. Od roditelja, od ljudi, od samog sebe. Od koga je ponižen? Ima jedan stih kod Jesenjina, svi volite Jesenjina, naravno, da li ovi mladi sada sa 18-20 godina znaju za Jesenjina, mislim, to je bilo zanimljivo, profesori gimnazije, da daju sada 15, 16, 17 godina Jesenjina, da vidimo kako danas reaguje, pa mi smo svi... sad koliko ja godina imam, tu ima i puno sredovečnog sveta, ali ono vreme naše, ne toliko zbog Rusa, najmanje zbog Rusa, boljševika naravno, a i taj Jesenjin jadan stradao. Jesenjin, veliki ruski pesnik, prevođen naravno drugi jezik, znate šta kaže u jednom stihu? Sve što živi neki ožiljak ima, belegu detinstva ne zaraso čir. Cela psihoanaliza, cela dubinska psihologija, cela pedagogija, cela dečija psihijatrija, sve što živi neki ožiljak ima, to mogu hrišćani još i da dopune zbog toga je tako, belegu detinstva, evo jadni roditelji, uvek se izvinjavam, belegu detinstva, nema roditelja koji ne greše, samo ima roditelja koji malo greše. Srednje i mnogo, nepopravljivo mnogo, a posle su jadni, onda dobiju depresije kad im sin i čerka ne valjaju ništa, jer osjećaju sami da, naravno to ne svi,
Znate, svi posljednje roditelji saznaju o sinu i ćerki narkomanu. Dajte, molim vas, oni su morali to znati. Neće da znaju. Ono naše čuveno pod tepih. Ne valja ništa na Freud. Ne valja potisnuto ništa. Freud objašnjavao nam u nekoliko knjiga šta je potisnuto. Potiskujemo ono što je neprijatno. Ali to nam se onda kao bumerang vraća na razne načine, uključujući psihičke simptome. Sve što žive, neki ožiljak ima, beleg u detinjstva, ne zaraso čir. Dobro, ne mora biti sve tako, prošli puta sam rekao, kad se voli dete, uveren sam to, iako nemam dece, uveren sam. Kad se istinski voli dete, koliko god grešio roditelj jedan ili drugi, neće biti nikakav nezaraso čir. Razvijat će se, aha, nego da raste. Doći ćemo i do toga. Od sasvim skromnih želja ljudi za malo više hrane, odeće, tople prostorije, pa do grandomanskih žudnji, megalomanija čuvena, je bolest precenjivanja samih sebe, je veliki dijapazon naših želja, nikad kraja željama, uglavnom agresivnim i seksualnim. Ne mislite da i kad se želi nešto malo više hrane, odeće, nema agresije u tako nečemu. Ali vidite, kad je reč o agresiji, vi znate da ja o tome volim da govorim, jer i agresija, 100 puta ponavljam, ali ne ja, nego naučnici, to je nagon, ljudi dragi, to je energija koju, ne znam, još uvijek zovu agresija, ali nikako. Energija ogromna. I sad evo jedan od poznatijih, što je na ime Siegfried Erhard, ništa neće značiti, antropologa, govori da postoje 3 vrste agresije. Aktivno spontana, verovatno, kaže taj autor, unutrašnja, endogena, urođena, bez subjektivnog neprijateljstva, aktivno spontana. Drugo, reaktivno defanzivna agresija, kao odbrambeni strah. To svi znamo, mnogo puta smo rekli, najagresivniji ljudi su najuplašeniji. Ako agresivan čovjek nema nikakvog straha, to je skoro nemoguće i dokazati, ali recimo, to je onda najgora vrsta psihopate. A znate da sam rekao da su psihopati gori od šizofrenih i od duševno bolesnih, jer kad urade neko zlo delo, uključujući ubistvo, nemaju kajanja. Kao da ne postoji u njima ništa, da li je zamrlo do te mere, da li je moguće. Za kršćane to nije moguće. Ja ostajem pri tome da nema čoveka na zemlji, američka genetika stvarno me plaši. Hoće da pokaže američka genetika da ima ljudi na svetu koji kako god zla čini, od silovanja do ubistava, još i ponavljaju ubistva kad izađu s robije, nikakvo kajanja nema ni trunke. Ja to ne mogu kao kršćanin da primim nikako. Pričao sam mnogo puta, znate bolje od mene, misionarska pisma vladike Nikolaja, koji je pratio ljude 20-30 godina, nije otkriven zločin. Živi mirno, na izgled mirno živi, eto, ima i unuke, i muško ili žensko, sve jedno, više muško, ništa, a onda pred kraj života, kad se razboli, vidite, bolest ne mora nikako biti. Uvijek nam je muka kad smo bolesni, a šta se možemo da naučimo od bolesti, i to je posebna tema, mnogo puta smo je ovdje dodirivali usput. Kad dođe blizu kraj ili neka teška bolest, zato onkološki institut mora da ima ispovednika, i osi ljubi sam rekao da treba da napiše to. To su potresne priče kakve ni drugi ispovednici i otac Vaja i svi ostali u toku života, ne. Te ispovesti kad zna da umire. Nikad nikom nije rekao neko taj što pred kraj. A mogu biti ateista, pod znacima navoda, ja ne vjerujem u ateizam, a mogu biti ateista cijelog života. A ima potrebu. A otac Periše to isto jako dobro znao, dok je bio dole u Svetom Savi ispovednik. Rano umro, divan bi otac Periša, 3 sina, ne znate ko je bolji, sveštenici. Ispovedao, on je išao sa lekarima u vizitu, Sveti Sava, naš dole u Beogradu,
vide pacijenti da je sveštenik i kad se završi vizita, skoro svakog dana poneko se javi, o tom je pričao sam otac Periša, poneko se javi, bilo tu partizana sa 80 i kusur godina koji su dočekivali kraj, koji nikad u crkvu nisu ušli, valjda kad su kršteni, morali su biti kršteni. Rekli smo, svi su partizani kršteni. Vidite kako krštenje, nemojmo zbog toga podcjenjivati krštenje, ali ne može krštenje da bude magija, nije dovoljno, pogotovo odrasli kad se krste, a i dete, a onda mora da se brine, to je kum bio značajan na krštenju, pa brine o njemu celog života nekad je bilo. A roditelji takođe, moraš ga dalje školovati, razvijati za hrišćanina kad je kršten kao mali. Partizani ništa, valjda nikad nisu išli u crkvu kad su kao mladi otišli, a kršteni u crkvi, naravno, je pred kraj života. I one. Potresne ispovesti, nije mi pričao, naravno, otac Periša, šta su ispovedali, ali i on se uzbuđivao. Tu mora biti jak čovek, što sam prošlo puta rekao o psihologu ili psihijatru, ili psihoterapeutu onkološkog instituta, mora biti jako, mora biti zrela ličnost, ta zrela ličnost. Znate da uvek kažemo da i nema zrele ličnosti do kraja, nego smo na putu sazrevanja, ali mora biti jak, ne mlad. Taj na onkološkom institutu, bilo sveštenik, bilo psihoterapeut, mora da ima najmanje 40 godina sa iskustvom velikim, po mogućnosti, kad je reč o psihoterapeutu, da bude i religiozan, po mogućnosti. Nisu svi psihoterapeuti na onkološkim institutima u Americi religiozni, a ipak svaki onkološki institut veći u Americi ima psihoterapeuta. Treći tip agresije, aktivno destruktivna agresija sa subjektivnim doživljavanjem neprijateljstva i težnjama ka razaranju. Tri vrste agresije u svakom od nas. Pa kod jednih, kad su bar do neke hrišćani, preovlada valjda ova aktivno spontana i najviše reaktivno defanzivna. Kad me mučiš ne znam koliko dugo, bilo u porodici, bilo kao narod, onda se branim agresijom. Kad nema drugi izraz, agresijom. Roditelji treba da razlikuju, opet ovaj autor, aktivnost i agresiju deteta. Ne kaže on da kod dece, pašte kod dece, reči o deci sa 3, 4, 5 godina, ne kasnije, da tu treba razlikovati spontanu agresiju koja je aktivnost deteta, a ne agresija, i ne kažnjavati svaku dečiju agresiju sa pogrešnim uverenjem da je ciljana. Opet jadni roditelji. Kako razlikovati, a treba razlikovati aktivnost deteta, dete aktivno sa 2, 3, 4 godine, zdravo dete, aktivno, ekspanzivno, agresivno, a ne u onom smislu rđavom agresivno. Koliko strpljenja roditelji treba da imaju, a tu se stvara polako začeci karakter, opet sve ono isto. Ne, koje dete, jedva se osvešćuju školovani roditelji da je to normalna faza kod deteta u drugoj i trećoj godini života. Gotovo svako zdravo dete govori ne. I sad što više ti govoriš da, to će ono više govoriti ne. I ako tako roditelji uporni budu i dosadni, naravno užasno su dosadni roditelji, a zaboravljamo da smo svi bili deca, pa im govore stalno, ne, da, tako, kako ti ja kažem, bit će bunđija celog života. Srbi, smo rekli ono, Srbi, neverovatne bunđije. Ne samo zbog ovih roditeljskih grešaka, nego i zbog tužne sudbine, ne volim tu reč, na Balkanu sa Srbima, s Turcima nisi mogao drugčije biti nego buntovan. A dokle ćemo biti to tako neprekidno, ajde to da poče nekako od vaspitanja malo, da se malo smanje koliko mogu te naše rano probuđene buntovne želje, ideje. Pa onda još dolazi adolescencija, kada su prirodno sinovi protiv očeva, ćerke protiv majki, prirodno.
E sad u nekoj izuzetno blagoslovenoj porodici pravoslavnoj, ajde da kažemo, nema toga. I tako prođe sin, ne znam, od 12 godina do 20, nema bunta protiv oca, šta će se buniti, divan otac, razume ga, voli ga, a to tako malo kao u bajci biva, čerka majka, isto u pubertetu, sukobi, čerka ide prema ocu više, sin prema majci, to je ona dvostruka, druga edipalna, ne kompleks, rekao sam ne kompleks, kompleksi su normalni kod ljudi, situacija, druga ediparna situacija. I sad očevi srpski ni to neće da razumeju kako im se sinovi bune kad imaju 15, 16, 17 godina, a moraš biti tu najviše trpeljiv. Prvo ono ne, ne, pusti ga neka govori ne, kad bude imao 3, 4, 5 godina prestaće da govori ne, jer si na vreme ti kao otac i majka pustili ste mu da govori ne. Neka govori ne, dosadit će njemu ne. To je potreba za samostalnošću, dragi moji. To je potreba za nezavisnošću koja se javlja već kod deteta sa 2 godine navršene. Već potreba da se odvoji i da bude svoj. Ja sam ja. Čuveno ono, detinje, retko koje dete kaže, ali kaže, nije nikad čuo od roditelja. Ima 3-4 godine, kaže, ja sam ja. Božje reči, Mojsiju, ja sam onaj koji jesam. Ponavlja se kod svakog deteta zdravog i Mojsija, te posle dolazi naravno i Gospod Hristos. Ali bez Mojsija ne možemo, ko što vidite, bez Jevreja. Bez Mojsija ne možemo, jer i to je idolopoklonstvo bilo, je li tako? Pa onda razbija tablice Mojsije kad silazi sa Sinaje i vidi svoj narod opet oko zlatnog teleta. Pa to stalno rade ljudi, naravno je rade i Jevreji to, zlatno tele, neprekidno zlatno tele, pa to su idoli. Pa dokle ćemo sa idolima, pa idolopoklonstvu nikad kraja, i se opet ponavljamo, prostite, šta je Staljin bio? Pa Staljin je bio vrhunski idol, mesto Oče naš, peva se u osnovnoj školi himna Staljinu, koji će živjeti stotinama ili hiljadama godina. Čovjek ima potrebu za Bogom, normalno. Nemoj praviti ni od koga idole, pogotovo ne od političara. Sad više i nema političara koji bi mogli biti idoli, možda i to ima neka dobra strana u politici, pa nema više političara. Završilo se i to, autoriteti u politici. Bio jednom jedan Gandhi, nikada ga ne zaboravimo, duboko religiozan, bez kapi krvi isterati Englezi iz Engleske. Čitajte autobiografiju, a prvo čitajte sve pravoslavne knjige, pa poslije čitajte Gandija. Gandhi, pa De Gaulle, Adenauer, njih navode kao primer, jel da? Religiozni jedan i drugi, jedan katolik drugi. De Gaulle, prošlo to vreme, nema više, ima to nekog svog smisla. Eto, nema više ni Josipa, nema više ni Slobodana, nema više, dobro, hvala Bogu, nema više idola. A znate da sam rekao, ne daj Bože, neka anketa među Srbima, treba li Srbima čvrsta ruka? A pametni to ne rade. Valjda neće nikad ni raditi, pa skoro sam uveren sad, bilo bi procenat važan, koji bi bio čvrsta ruka? A gde je čvrsta ruka? Čak i to da kažemo, pa svakom treba neka čvrsta ruka. Otac i majka u dobrom smislu su čvrsta ruka. Ali tu čvrstu ruku ocu i majci drži Gospod Isus Hristos u pravoslavnom hrišćanstvu. A ko drži čvrstu ruku političaru? Niko. Eno, mitropolit Amfilohije išao kod Slobodana. Gledali ste ovu emisiju sa Bilbijom? Verovatno svi trebalo je da gledate, ko nije. Pa to je Božji čovjek već zbog toga da je njemu dato da ide u Hag i da ispoveda naše, sad ja nisam ga sreo sada nažalost, ali Gajšek mi kaže, pitao sam Gajšeka, Aleksandre, jeste pitali Bilbiju da li svi naši osuđenici dolaze na ispovedanje? Kaže, svi. Bivši komunisti, šta sve nije bilo, ateisti dolaze na ispovedanje. Jedan od njih, ne znamo koji, i neću ni da znam koji, rekao je da nisam došao u ovaj zatvor, ne bi znao za Boga. Tu mora biti iskusan Bilbija. Videli ste šta je sve prošao, i karate, i zen budizam. Zen, bolje reći, nije baš budizam, bio to bi ga ja pitao kakve veza.
zen budizma i hrišćanstva, jer on je od zenista naučio ono što je sjajno preneo na sport u hrišćanstvu. Sjajno. Ali ne treba precenjivati nikoga, ni njemu lako, ostavila ga žena sa četvoro dece, pravoslavna Holanđan, kako je prešlo pravoslavlje. Lijepa, vidite, iskušenje se takim ljudima moraju dešavati, lijepa ne može. Već sam rekao, mi svi ne napredujemo koliko treba u pravoslavlju. Nećemo da budemo ono što treba, da se usavršavamo, da budemo, da se razvijamo iz straha od iskušenja. E, ne može drugčije biti, što se više penjemo gore, veće iskušenja. Svi svetitelji vam to potvrđuju, pa jer Gospod kušan 40 dana, vidite opet 40 dana, kušan još kako, ta tri iskušenja, koliko je bilo, da, ostaje za sva vremena, opet Dostojevski, koji je to sve dobro video i u knjigama, romanima, vraćao se na to. Šta se krije iza drugog, pod veliko D i malo D, iza te nezasite čovekove želje da postane neko? Moje duboko uverenje je da je neko Bog. Kada čovek u toku života teži ka moći, do koje može privremeno i kratkotrajno da stigne, moralnim ili nemoralnim putem, on u stvari teži ka saznanju, i to transcendentnom saznanju, on u stvari čezne za vrednošću, za smislom života, iza koga neminovno stoji onaj neko koji je i usadio u čoveka ovakvu težnju. Vidite, težnja ka moći, užasno jako, već sam rekao više puta, jače od seksualnosti. Težnja ka moći, užasno jako. Alfred Adler, stalno ovim mojim psihoterapeutima kažem, dajte opet pišite o Adleru. Ako nije veći od Freuda i Junga, bar je toliko veliki, kad je govorio, u svakom čoveku nalazi se, svaki čovek nosi inferiornost u sebi. Mi hrišćani kažemo naravno da nosimo slabost u sebi i znamo kako ćemo slabost savladati, i apostol Pavle koji nam kaže kad smo slabi onda smo jaki, ali znamo kako tu slabost savladati. Adler, tek pred kraj života, malo o smislu života, posljednja knjiga Adlerova prevedena kod nas, malo to tako počeo i on kao i Freud da se bave malo religijom. Ne mogu Jevreji da se ne bave religijom. To tako neko da bude toliko tvrd i uporan celog života, ne samo da bude antihrišćanin, jeli, nego da unutar jevrejstva bude neprekidno ateista. Pričao sam Erich Fromm pred kraj života, Kafka, veliki ljudi, dobro, to su veliki ljudi, ne moraju biti samo veliki ljudi u pitanju. Mučite nešto iznutra, težnja ka moći. Viktor Frankl, znate koliko ga puta citiramo, koji je smatrao čak da je težnja ka da je volja za smislom nagon, tako je daleko išao, govorio je težnja ka moći u stvari je težnja ka vrednost. Dete koje se pravi važno u školi hoće da bude moćno, em je pametno, em je lepo. Znate kako se u nama bore dva jaka nagona, jedan eto prirodni nagon, nek bude prirodni, to je ona selekcija čuvena Darwinova, pa ne. Naravno da jači pobeđuje slabijeg. Jači pobeđuje slabijeg, ali ne mora uvijek biti tako u civilizovanom, bar ne bi trebalo da bude tako u civilizovanom društvu. Ali kroz vekove istorija, to jača armija, jača država, pobeđuje slabiju, pa šta sad? Šta sad da radimo mi? Nećemo se klanjati, jel da nećemo se? Znate ko je to rekao? Pa nemojte. To ne znači da smo rajinski mentalitet ako shvatimo da neke stvari moramo da prihvatimo tako kako jeste. Prihvatila Holandija, Belgija, Španija, stare države, prihvatile male države. Nemojmo biti bundžije jedine na Balkanu, ne možemo od toga ništa imati. Ali znate da sam i to pričao, ja viko ono bolje rat nego pakt, bolje grob nego rob, 27. marta, kad je ceo Beograd vikao, kakvi komunisti, potpuno ludo, naravno, bolje grob nego rob, ono postali jedno i drugo, ni jedan episkop, ni patrijarh, a jedan episkop da je ustao da kaže čekajte ljudi, nekoliko generala, baš mi žao, moram da proverim još jedan put koji su to generali bili, koji su rekli nikakav rat, šta vam je ovo, imamo staro oružje,
Nemci najveća sila sveta, rekao sam vam, veća od Amerike 41. godine, najjača sila sveta, bolje grob nego rob, a znali su unapred knjez Pavle, a nikoga nije trpeo čudo živo s tim knjezom Pavlom, najpametniji bio od njih, svetski pametan, malo mešavine krvi, ništa ne smeta, tu i ruska krv, nisu ga voleli nikako, knjeza Pavla. Sad tako polako, hvala Bogu, evo je živa moja ćerka, neka vrsta rehabilitacije knjeza Pavla i ona je dosta učinila ovde i čini, pa i sin Pavlov živi i on, Aleksandar, pa onaj drugi Aleksandar. Moramo znati šta možemo, mera, vidite i to treba da proverim, u Delfima piše upoznaj samog sebe, to sam video. Gnoti se auton, ali da li nisam video ili nisu mi pokazali kad sam tamo bio, treba da stoji, nauči se meri, mera. To je Aristotel, zlatna sredina, mera. Samo to da je od Aristotela ostalo. Čovjek nema mere. Težnja ka moći, pre svega, nikad kraja, zbog te urođene slabosti čoveka. Čovek sa svojim mozgom i Bogom u tom mozgu najslabije biće u prirodi, ipak najjače biće u prirodi zbog Boga i mozga i u isto vreme najslabije biće, pa koja životinja ne zna kako treba postupati sa mladima, još ćemo i životinje uništavati kao ljudi. Kako stići, a nikad se ne stigne do savršenstva Božijeg? Kako doći, poći pravim putem do vrha, ajde, veliko V. Jedino uzrastanjem ili postepenim odrastanjem u toku čitavog jednog čovekovog života. Eto ga, djete. Pa nije li to poznata Jungova individuacija i hrišćansko poimanje oboženja? Zašto onda ljudi neće da rastu, odrastu, već hoće da budu neko? Koje zbog pogubnog neznanja, a onda i više zbog nepodnošljive lakoće postojanja. Sjećate se Kunderinog romana? Ima pisaca koji imaju bolji naslov svojih romana nego sadržaj. I obratno. Nikakav naslov baš vas ništa ne privuče, ono bogat sadržaj. Kundera je dobar pisac, ipak ne možemo reći. Nepodnošljiva lakoća postojanja, jao što je dobar naslov, pa takav je čovjek, ipak nepodnošljiva, a i ta lakoća postojanja mu postaje nepodnošljiva, tako da u tom naslovu svega ima, živi površno, jer da, pa sad, znate, govoriti o površnom življenju u Švajcarskoj i u Srbiji nije isto, ali nešto u nama inertno, pasivno, duboko ukorenjeno u čoveku, podjednako duboko kao i ono aktivno, energetsko, erosno, eros veliko E. Mi smo erotična i seksualna bića. Ljubav naša ne može biti samo seksualna, a ni samo erotična. Mladi se uplaše od seksa. Kad su mladi, sad sve manje, naravno, toga mnogo nema, pa onda emotivno, erotično vole, a kad probaju seksualno, ne bude ništa. I o tome Freud pisao. Rascep erotičnog i seksualnog u nama. Slab muškarac sa ženom, devojkom koju voli, jer, to kaže Freud, ja sad ništa neću dalje da govorim, smatra to incestuoznim. U njoj vidi majku i sestru, majku ili sestru. Ne može da opšti i postaje impotentan, to smo lečili, pa ste to već nije priča. Mi smo to lečili u bolnici Dragiša Mišović, živi moj dragi Đura Bogićević, sa njim sam to zajedno radio, a to je bila seksološka varijanta bolnice Dragiša Mišović, gde smo nas dvojica radili nekoliko godina impotencije muškaraca. Žene kriju svoj frigiditet ko zmija noge, to se od uvek znalo. Dve žene mi došle za 35 godina da se žale na frigiditet, a ono frigiditet, koliko hoćete. Ona Kinsijeva anketa u Americi, i čak sam se ja zaprepastio da je svaka druga Amerikanka frigidna. Naravno, frigiditet, pričali smo to. Apsolutno frigiditeta nema. Od skoro apsolutnog do orgazma.
ogroman dijapazon, ogroman luk, žena beskreno složena sa te strane, muškarac beskreno prost. Ali kad se vole, istinski vole, valjda to ipak ide kako treba, kad se vole. E pa, a ne kad se vole samo kad su se uzeli. Ali ovo, imajte na umu, erotično, seksualno, tako treba govoriti. Naše sazrevanje treba da bude erotično, seksualno. Nije dovoljno samo erotično, pa taj eros jeste veliko, to je Platon, opet eros govori o Bogu kao erosu. I naravno, kaluđeri i kaluđerice, nećemo o njima. To je sad druga priča i one onda imaju, sublimiraju, ako uspevaju, da sublimiraju taj nagon, ne baš tako prost, seksualni, sublimiraju ga i idu prema vrhu, gore, sublimiranim nagonom, bez ikakvih zbivanja u manastirima, a nije ni to baš tako prosto. To je ljubav prema idejama, je li eros kod Platona, ljubav prema idejama. Moramo se boriti protiv tog pasivnog u nama, inertnog, ima, kod svakog čoveka to ima. I kod najboljeg ima to. Vidite, svetitelji malte nisu spavali, skoro da ne razumemo to danas. Molili se, neprekidno se molili, malo jeli, molili se. Liturgija, naravno, sve ostalo u manastiru, onda i nastavljaju svoje molitve. Kad dopustiš u sebi da preovlada to pasivno, inertno, moraš paziti koji je deo prirodan u nama, pasivno, inertno, pa san, spavanje. E pa, zato i sam i naveo primjer svetitelje. Pa Boga mi malo spavali, baš da nisu uopšte spavali. Sveti Jovan Kronštatski, a to mi otac Justin Popović pričao, što to uvek tamo neko od kaluđera namesti postelju, ono ujutru ista postelja, nije on namestio. Jovan Kronštatski je spavao, dremao verovatno malo u postelji na slonjači negde, molio se i on, svetitelj prvog reda, slušao, upoznao ga Vladeta Jerotić, Bože šta mi je sve dao Bog, neverovatno. Pričao sam, oprostite, bio sam godinu dana u Parizu sa jednom divnom stipendijom švajcarskom, kakvom našom. Imao para, lepo se, svake nedelje sam išao u crkvu, naravno, i dobio spisak pravoslavnih ruskih crkava, priličan broj u Parizu, ruskih crkava. I jedne nedelje, Rivera, valjda se zvalo, odem ja to, onu garaža, to samo Rusi znaju, garaža, bila jedna veća garaža, manja od ove prostorije, verujte, manja, skoro pola manja nego ova prostorija, garaža bila, Rusi napravili crkvu. Emigranti Rusi napravili crkvu, uđeš unutra, kao da je uvek bilo, kao da je 1000 godina ta crkva tu tako bila, to samo Rusi, počne služba, petoro, šestoro za pevnicom, ko je muško, ko je žensko, Rusi, stariji Rusi, pevaju, mene stvarno počela neka jeza, milina, neka od pete prema glavi. Slušao sam toliko kao i vi, mnogo liturgija sam slušao, nešto se dešava sa mnom neobično, intenzivnije se molim, završi se liturgija, priđem pevnici i kažem, ko je ovo služio? Kaže, ne znate ko? Jovan Kronštatski. Odakle ste vi? Iz Srbije. Idite kod njega, on zna srpski, bio je u Bitolju sa ocem Justinom, Bože. Priđem mu ja i tako malo, 5 minuta, 6 minuta smo razgovarali, ne više. Ali to je stvarno bilo neobično. Evo, vidite, svetitelji nisu slučajno tako izmišljeni svetitelji, nose nešto u sebi. To su ti preobražaje, ali to traje i traje, nije to tako to. Celog života se čovjek preobražava, opet ova današnja tema. A nikad nisi siguran, to sam rekao prošlo puta, kad si se i popeo na neku 10., 15. lestvicu Svetog Jovana lestvicu, opet nisi siguran da ćeš sutra da se survaš na neku 5. Nikad siguran. Ni svetitelji nisu bili sigurni. Koliko treba to održavati, je neprekidno. Naporno, brate, a? Naporno biti hrišćanin, pravoslavni naročito.
Jako naporno je, pa sad ne možemo sve, nemojte sad ni to preterivati, nemojte preterivati. To su igumani dobri znali, pa igumanije kad dođu Kaluđerice ili Kaluđeri sa 18 godina, hoće da idu u nebo što pre. To mi otac Julijan pričao, moram da ga za mantiju vučem natrag. Hoće da idu u nebo, što pre u nebo. To su isto neke, ne baš sasvim zdrave ambicije. Postepeno, postepeno. Ne možeš postati svetitelj ni sa 20, ni sa 30 godina. Nažalost, uzrastanje čoveka ne ide kako bi hrišćanski trebalo da bude uzrastanje. A vidite, ta potreba ka moći, čovek najzad, ako je malo svesniji sebe, negde vidi da kraja nema. Sad dolaziš do vlasti, pa hoćeš da budeš šef službe neke, pa malo ti je to, pa hoćeš da budeš onda direktor, pa malo ti je to, pa hoćeš da budeš predsednik vlade. Dobro, ništa ne kažem Borisa, cenim i volim nekako, znam ga od ranije, pre svega vaspitan, jel znam, to je sad najvažnije, to ste videli, obrazovan, psiholog po zanimanju, ali ne treba ništa precenjivati nikoga, baš su mi skoro rekli, šta toliko s tom demokratskom strankom, jako znate dobro da nisam ni u jednoj stranci, toliko lopova oko njega, kažu na raznim mestima, baš mi je tužno da to čujem, ali dokaz je, mnogo ružnog sveta ima oko čestitih pošteni, pa zar Koštunica nije bio još religiozan, Koštunica davno bio religiozan, išao u crkvu Aleksandra Nevskog, znato otac Ljuba, dolazio, ništa ne vredi, ne vredi. Koga birate za saradnike? To je strašno važno. Ne mora biti predsjednik vlade, ne mora, ali bilo gde, šef odeljenja malog, paste na saradnike, upropastit će i ono što radite, dobro. A saradnici, kakvi saradnici, sad nećemo da ih, nikog ne osuđujemo. Dakle, nikad kraja vlasti, nikad kraja školovanju, je pa sad magistratura, pa doktorat, pa drugi fakultet, i to nikad kraja, pa docent, pa profesor univerziteta, pa akademik, nikad kraja, a gde je erotsko-seksualno? Gde su Don Juani, Kazanove, nije isto, a gde su Mesaline? Pa žena ima, opasni žena, zavode još kako, zavode, bukvalno zavode, malo im je 1, 2, 3, to sve tako ide. Don Juan pisao sam, ali su pamenti od mene pisali, to je patologija, kod Don Juana je patologija. Taj duboko razočaran u majku, taj se sveti ženama. Don Juan se sveti ženama, Kazanova je malo drugčija psihologija, malo zanimljivija i malo zdravija. Ali Don Juan, njemu je stalo enove i Mozart, to je jedan najbolji, najvećih opera Mozartovih divnih, sa tekstom propada na kraju, naravno, Don Juan odlači ga, onaj koga je ubio, a onda zaveo mu ćerku. Don Juan je imao neke velike nezgode sa majkom i kad se sinovi razočaraju u majku, ne valja ništa. Mogu postati vrlo loši ili slabi muževi ili nesigurni muževi. Ili Don Juani bez seksa nekog velikog, uopšte nije u pitanju seks, već sam vam rekao, ljudi se rađaju normoseksualni, hiposeksualni i hiperseksualni, rađaju se redko hiperseksualni, ima, nije im lako, zamisle sad još Karuđerica rođena tako, pa muke celog veka, to su mi poneki Karuđeri u Svetoj Gori onako na uho pričali, celog života muka onda sa tim seksom nesretnim, pa da mi je na pamet kad bi novorođenče preneli u Svetu Goru, da li bi kad dođe u pubertet, da li bi i taj Kaluđer koji kao novorođenče došao, da li bi imao, negde sam i pitao malo neke pametnije od mene, kažu naravno da bi imao. A nije bilo ni sa majkom ništa, kasnije ni sa sestrom, mislim, erotsko, ali to erotsko bude ponekad incestozno, vidite, otac, ćerka, mnogo tužno ovo danas,
ota, ćerka, to prođe nekoliko meseci, pa se opet javi neko. Samo nekoliko meseci prođe. A gde brat i sestra, a cela faraonska egipatska dinastija? A tako je počelo sve, a i Adam, Eva, sve je počelo tako, ne zaboravite. Uvijek vas podsjećam, dve prve zabrane u istoriji čovečanstva bile su zabrana ubistva i zabrana incesta, jer je incesta bilo. Ali bili zdravi ljudi, brat, sestra, faraoni, pa nije se degenerisalo. Trajalo jako dugo, od 2900. do 525. godine trajala egipatska dinastija, a brat i sestra su zajedno bili da bi se sačuvala faraonska linija. Neki upadljive degeneracije nije bilo. Zdravi bili, tako da to čak i brat i sestra, i naravno hrišćanski gledajući, tu nemamo šta mnogo da mislimo. Evo da zaključimo ovo naše razmišljanje, premišljanje, domišljanje, podstaknuto velikim Geteom. Čoveku je dato i zadato, od Boga zadato, da neprestano raste. Ne samo u toku ovoga svoga života, već i posle života, u one eone eona budućeg vremena. E pa sad nek se ne ljuti otac Vaja, prvo što zadržavam sve vas ovde. Jedina knjiga koju vam preporučujem, to je Približavanje Bogu. Dobro, i ono Mudri kao zmije i Bezvrsni kao golubi, te dve knjige meni nekako su bliske, od svih tih silnih drugih knjiga. Ova Mudri kao zmije je samo zbog patrijarha Pavla, to sam rekao, opet nisam doneo, šta je rekao. Nikad nisam pročitao ništa dublje i pametnije nego što je patrijar Pavle meni rekao, kad sam ga pitao, vaša svetosti, kako to Hristos spominje zmiju, a zmija prevarila Evu, iako znamo, je li sve politeističke religije, nećemo ih hvaliti, ne bi došao Mojsije, da je bilo dovoljno, imale žene kao božanstva, sve. Indija ima i danas. Žena je prisutna u božanskom panteonu. Sveta Deva Marija, to je voleo Jung da kaže, ušla na mala vrata kao četvrta. Ne može biti četvrta, a ove feminiskinje, to je sve muška religija, gde vam je žena koja nosi život, koja je zemlja, koja rađa, koja je voda, kako bi bez žene bilo. Matrijarhat sigurno bio pre patrijarhata. Prve skulpture sačuvane su ženske skulpture, ne muške. Odnos prema ženi mora biti promenjen u patrijarhatu srpskom, pravoslavnom, bolje milom nego silom. Slušajte, ovo da se usavršavamo u eonima eona budućeg vremena, to stoji ovde u knjizi Približavanje Bogu. Ja ću vam sada to sa dopuštenjem oca Vaja i svih vas nekoliko stvari pročitati. Sveti Grigorij iz Nise, za mene, nisam teolog, oprostite, isto tako veliki kao Sveti Grigorije Bogoslov, Jovan Zlatoust, Vasilije Veliki, četvrti vek posle Hrista. Govori o epektazi. Epektaza je grčka reč koja znači pružanje, penjanje, neprestano penjanje. To je temeljno učenje razvio u njegovom delu Rasprava o usavršavanju u vrlini. Mislim da je deo preveden kod nas. Po ovome hrišćanskom mističaru i svetitelju, duša ljudska neprestano Bogom privlačena nalazi se u stalnom kretanju ka višim stepenima punoće blagodati. I sad, da li pod uticajem svetog Grigorija iz Nise, pseudo Dionisije Areopagit iz 5. 6. veka, nije to onaj, iako se u crkvi dalje govori da je to učenik apostola Pavla, bio je jedan Dionisije Areopagit u vreme kad je apostol Pavle propovedao, ne, zna to i vladika Atanasije Jeftić, on spremao se baš da prevodi nešto. Pseudo Dionisije Areopagit, 5. 6. vek, značajna njegova dela nisu prevedena, mnogo je komplikovan, o nebeskoj hijerarhiji, nije po materialistima zemaljska hijerarhija preneta na nebo, ateisti i materialisti, a na zemlji uvek hijerarhija, šta da radimo, a uvek je bilo. I kod starih naroda, zna se gde je ko. Vidite, Indija, da ne hvalim pretjerano, kaste.
da to je bilo duboko smišljeno s kasnama, jer je vezano za reinkarnacije. Ama nikakve pobune hiljadama godina u Indiji. Rodiš se u najnižoj kasti, tako ti treba. Rad, živi kako bolje ti je, pa ćeš doći u onu višu kastu, kako su zvale se, ima 3-4, znala sam ta imena, brahmanska kasta posrednja, vrhunska, brahmani, naravno marksisti su odmah govorili, pa da bome, vladali, imali potrebi za vladanjem, to uvek tako, pokoravali narod, ima malo i tu nešto istine, ali ne, ova bitna istina da su Indusi znali, ali bez reinkarnacije to je besmisleno, te kaste, onda naravno svi marksisti su u pravu, kad kažu, pa to je sve podčinjavanje bilo. Ali svaki je znao svoje mesto, nema pobune. Gandhi je bio vrlo oprezan. Nije teo tako naglo da ruši te kaste, nije više bio za njih. I to još uvek traje, ali sve manje i manje. I vrlo verovatno da li će Indusi izgubiti i veru reinkarnacije, kada izgube kaste, ne znam. Možda i neće, ali Gospod je došao kod Jevreja, nemojte to vam pominjem stvarno, nije došao u Indiju, gde su svi verujući. Pseudo Dionisije ima te knjige sjajne o nebeskoj hijerarhiji, o mističkom bogoslovlju, o Božijim imenima, razna imena, nomenologija. Uvodi pojam božanskog erosa, veliko je, i to kad ističe Božju lepotu i dobrotu. Lepote će spasti sve, pa na što je Dostojevski mislio? Naravno na dobrotu Božju. Bog je lep, smešno govoriti. Bog je lep, ne možemo ga, hvala Bogu što i ne možemo, ni zamisliti, ali dobrota, lepota i istina, pa to ide jedno s drugim. A on, Bog, Hristos i kaže, ja sam put, istina i život. A istina mora da ide sa dobrotom. A što ne bi dobrota išla sa lepotom, veliko L, Grci. One skulpture žena i muškaraca u staroj Grčkoj, pa to nikad više, ni u renesansi se to nije ponovilo. Muška tela gola, ženska tela gola u Grčkoj skulpturi. Po muzejima jedino možete videti, naravno da će Bog mladima, tome je tuga velika, da mladi ne mogu da izlaze dovoljno, Pariz, London, pa dok to traje, kad ne znamo šta će biti ni sa evropskom civilizacijom, ni sa novim ratovima, ne daj Bože, ali molim vas, ti veliki muzeji sveta, naravno tu su pomalo i opljačkali, jel je, londonski, od Egipćana sve šta je samo uzeto. Kad je egipatski muzej u Kairu onako bogat sada, a traže Egipćani, s pravom tražali, ko će da im da. Neki rat Egipćana s nekima uništit će muzej. Vidite što su radili Amerikanci i sami Iračani sa Irakom, što su radili, stari Vavilon. A krađe, a to još i ne pišu mnogo dovoljno, a krađe što su bile, Vavilon, kad je postojao Vavilon, Asirija, Vavilonski muzej, Irak, a to je tuga velika i veliki greh, ne može se tako, nije to smelo, nije se smelo nikako, a još nisu našli nikako tajno oružje, to je najstrašnije, kako su optužili ovoga, pa on je bio diktator, naravno da je bio diktator, bliski istok, ima diktatora ko hoćete, razume se, ali nije to tako trebalo, je loša politika, bolje da su slušali Engleze, bilo je nešto Engleza, ne veliki broj, koji su Amerikancima savjetovali da ne ulaze u rat u Iran, da ne hvalim sad opet Engleze, najzrelija diplomatija sveta, verovatno Engleska, ali ne Amerikanci, a vidite mladost šta znači. Od 1776. Ama jesu napravili čudo za nekoliko stotina godina, to je tačno. A slušaj malo ipak staru, pa i mudru Evropu. Ne sve Evropljane, ali mudre, stare Evropljane, hrišćane Evropljane. Francuze, Engleze, Špance, pa i Nemce, koje je Gete, gde sam Gete, Amača. A Nemačka se ujedinila tek u 19. veku, to je nevjerovatno. Puno malih državica bilo, vidite. Evo mi sad na Balkanu. Zaostaci nevjerovatni, ali je Nemačka imala puno malih država. Nije bila Nemačka, tek Bismarck je ujedinio Nemačku. Druga polovina 19. veka, nevjerovatno. Ali onda ujedinio je još kako jako.
Dakle, pseudo Dionisije govori o čoveku koji ne prestaje opštenje sa živim Bogom, ovde i tamo, uvek prema novim lestvicama bogopoznanja. Sveti Grigorije Palama, 14. vek, nastavlja misli svetih otaca o Božjoj suštini koja je nespoznajna i Božjim energijama koje su nam pristupačne, mada ideja o energijama se nalazi već kod svetog Vasilija Velikog u 4. veku. Neću da vam citiram svetog Vasilija Velikog, 4. vek već je govorio sveti Vasilije, ali Grigorije Palama to posle razradio, ne može biti bolje, u 14. veku, doktorirao vladika mitropolitan Filohije, kod njega bio vladika onda, u Atini, na Grigoriju Palami. Dakle, nespoznajna suština, spoznajne energije, a onda misao o neprestanom usavršavanju čoveka, od ovostranog života prema onostranom, Grigorije Palama, 14. vek. Ovu misao Grigorije Palama iskazuje nezaboravnim rečima u spisu o molitvi. E pa evo vam citat. Neće li sveti, e sad ne kaže za sve ljude, i tu sad postoji naravno, uvijek me možete pitati, a kome, za koga to važi u savršavanju? Neće li sveti u gledanju Boga napredovati u budućem veku do beskraja? Budući vek nije ovde zamišljao, a ne možemo Grigoriju Palama govoriti o reinkarnacijama, naravno. U budućem veku do beskraja. Jasno je svakome, nastavlja Grigorije Palama, da će napredovati do beskraja, a nikad do savršenstva Božjeg, iako Hristos nam to poručuje. Jer Dionisije, nastavlja Palama, tumač nebeskih stvari, naučio nas je da se i anđeli raduju svom večnom napredovanju kroz prethodno prosvećenje, postajući sposobni za još nešto uzvišenije. Sveti Grigor iz Nise govorio je prvi da se anđeli usavršavaju. Toliko mi je bliska ta misao. Ništa statično nema u kozmosu. Ovde živi neki atom u ovom stolu. Ćeli je svuda, svuda samo život. Posle života život, jer da imate i to. Posle smrti život, neprekidno. I u kozmosu mora postojati život. Gde će hladan kozmos biti? Sve te silne galaksije, nije baš lako ni to razumeti, ali život, beskreno različit život. Nema čoveka, to mi jedino pričao sam vam, to mi jedino se dopalo od jednog starog sveštenika, kad sam ga pitao ima li života, to sam pričao, oprostite za ponavljanja, jedni sveštenici, baš sam njih pitao još kad sam mlad bio, jedni kažu nigde nema života u celom kozmosu, samo na zemlji, nije mi se dopalo. Drugi kažu pa mora da ima života, pa reko gde, pa kaže svuda, dobro, to je bilo lepo, a treći kaže i ima života svuda, ali ne kao čovek. Jedino u celom kozmosu s milijardama galaksija čovek postoji na zemlji, Boga je ovde stvorio. A kako na drugim? Pa na drugim, radoznalo dete će to već pitati ima li života, gde je život, kakav je život. Inteligentno dete sa 6, 7, 8 godina pitaće, ko što pita roditelje kako sam došao na sve. To sam rekao, postaje dobro kad vas pitaju, ali ne zbog televizije glupe i ne zbog nekih tako priča kako je došao, nego spontano dete, inteligentno dete, spontano sa 4, 5, 6 godina to pita, e ba morate mu odgovoriti, nemojte rode, nego kažete mu šta može, ja nemam dece. E, šta može da shvati, ali bez laganja, pa će vas pitati sa 10-11 godina, već drugo, malo bliže, posle više neće vas ni pitati, jel da? Samo bolje da mu roditelji kažu kako to sve ide, a ne da sluša sa ulice i pornografski časopisi i svakojaki manguparija sa ulice da mu govori nekom sa 12, 13 i 14 godina kako ide. Valjda ove majke naše, iako nisu mnogo školovane, valjda su nešto
tijelo Božene škole, onog sveta neprosvećenog. Dolazile su mi devojke sa 13-14 godina jako uplašene kad su dobile prvu menstruaciju. Mislili su da s njima nešto nije u redu, malo čudno, nisu išle nigde kod mene došle. Majke nisu objasnile čerkama. To je sve lažan stid. I o seksu isto. Lažno sve. Tako nam i treba svima. Ovo je sad hiperseksualnost, ne zato što je čovjek postao seksualni nego što jeste, nego tako što je sve bilo ispod tepiha i sve je bilo nešto stidno. Naravno, pisao sam o stidu, veliki članak, čovjek treba da ima stida. Stid mora da postoji. Mi živimo u bestidnom društvu 20. veka i 21. To nije dobro. Ništa više nije stidno. Šveđani pronašli da treba ići goli pred malom decom, da ne bi imali stida nešto, ništa nije valjalo, više to ne rade, ali vidite tako to palo na pamet. Ali i ovo krijenje neprekidno, polni organi, ko da ih je đavo stvorio, izvinite što to kažem, ko da je polnost đavo stvorio, a Jung kaže i duh i nagon proizlaze iz jednog korena. Ne možemo postati gnostičari, jeređavi gnostičari, pa reći ja, nešto rđavo je bilo kad se čovjek oseksualizirao, jel da? A kako je Bog zamislio Adama i Evu? A organi nisu bili tu, a su bili goli, a su bili drugčiji organi. Možda, jer je čovjek obukao životinsku kožu, stoji ono u trećoj, četvrtoj glavi knjige Postanja. Stoji to. Kad je sagrešio i kad ga je obukao Bog u životinsku kožu. Neobično. Pa kako je Adam imao telo? Veliki mističar Jako Beme, protestant, kaže imao je kristalinsko telo. Neka mistička njegova obuća, a ne bez bolesti. Bolesnih mističkih doživlja imate koliko hoćete. Nemojte me pitati kao psihijatra šta sam sve doživeo, šta su mi sve pričali gluposti i ludosti, ali postoji autentična mistička doživljavanja u svim religijama i u svim veroispovestima hrišćanskih religija. Sveti Jovan od Krsta, Sveta Tereza Avilska i niz drugih autentičnih svetitelja katoličkih, Jako Beme i naravno niz svih, znate, najdivniji od svih za mene Sveti Serafim Sarovski. Eto radost, eto crtadeja ponovo. Radost na njemu neprekidna, tako i dočekivo sve, sećate se. Hristos vaskrese, radosti moja. Svakog je tako dočekivo Sveti Serafim Sarovski. A pretukli ga razbojnici, pa je posle išao malo pogrblja neprekidno. Umro pred Bogorodicom, žena. Dobro, Sveta Deva Marija, žena, ali majka Isusova. Pred tom ikonom je umro Sveti Serafim, moleći se i dalje. Sveti Serafim Sarovski, radost, to je jedino otac tada imao, neobično. Jer čudnu smirenost je imao i radost na licu. To je teško postići. A eto i on to, nije ni on kao mlad, tako, nije kao mlad, ali je bio u ruskom manastiru Miljkovu. Idi tu Miljkovo. Umrla je ta divna igumanija koja je dugo živjela, ali iza crkve nalazi se spomenik njegovom ocu Rusu, koji je u tom manastiru sa Rusima zajedno živeo i tu je otac tada i došao kao iskušenik. Ta dobrota njegovog igumana je bila nečuvena. Odatle je poteklo to, ta radost. Vidite, Rusi, sva što smo doživjeli od Rusa, jel da? Srbi ni dobro i loše. Pa nikom ne treba precenjivati. Sva što je bilo s Rusima? I u prvom ustanku, i napuštali nas, i šta sve ne. A tek bolševizom. Srbi, a koga će? Opet mali narod, pa i mali pravoslavni narod, pa Rusiji. I ja sam doživeo prekrasne liturgije u Rusiji. Bog da dao su Vasiliju Tarasijevu. Dalje uspo. Ne mir duše, to tako kažemo često. Postoji na spomenicima, mir duše njegove. Koji mir? Ja ne znam s protestantima šta ćemo da radimo. I to ne samo sa sektama protestantskim, nego i crkva.
Čovjek spava posle smrti do strašnog suda. To mi je toliko strano bilo. Vidite, to je osjetljiva tema i neću to sa predocem Varjom. Osjetljiva tema. To bolje ne pitati. Šta bivaš čovjekom posle smrti? Protestanti kažu spava. Gde nalazite u Starom i Novom Zavetu da se nešto dešava posle smrti? Pitaju protestanti. Ona jedna jedina priča iz Evanđelja o Lazaru. A? Jedna jedina. Naravno da je pretpostavka normalna kod svih hrišćana da se nešto zbiva posle smrti. To pravoslavni govori o malom sudu, a onda dolazi veliki sud. Ali ovo spavanje, tako da protestanti koji su veoma moralni ljudi, to sam pričao, moji šefovi u Evropi su mahom bili protestanti religiozni, ali nemoj ga pitati ni o vaskrsenju, ni o Devici Mariji, ni o stanju posle smrti. Čak ni molitva. I kako je to tužno. Čak ni molitva. Molitva za mrtve. Pa ljudi, pa to valjda jedino možda pomogne. Pa za samoubice, pa to znamo i pravoslavni. Pa i to može da pomogne sa samoubicem molitva. Koja molitva kad se spava posle smrti? Za koga se moliš? Tako da su mnoge stvari izostavili protestanti, od sedam svetih tajni zadržali dve, krštenje i evharistija, ali ta moralnost njihova, verujte, u Evropi, u Švajcarskoj, Nemačkoj, četvoro, petoro dece, moji šefovi imali, čestit život, nema preljube, moral. A i sam držao ovde predavanje, moral i ili religija. Ne smemo biti, smatrati se pravoslavnim hrišćanima, biti nemoralni. Ne smemo to, nikako. Ali ne možemo biti ni svetitelji, naravna stvar. A moral bez religije, mnogo puta smo to pričali. Dobro, onda samo još da vam pomenem Kanta, Getea, naravno. Gete isto uveren bio. Kaže, bogovi moraju da mi daju drugi život. Ne kaže gde ni kako, jer ovde nisam završio sve, a živeo 80 i nešto godina, panteistički religiozan bio, hrišćanin, naravno, kršten, ali ne previše crkveno hrišćanin, panteista, kako je šta dodirivao, tako je novo otkrivao, to je genijalnost, boje, te čuhtene boje, i sad ljudi koji se bave bojama vraćaju se na teoriju Geteovog boja, prabiljka, Leonardo da Vinci, Goethe, to su autentični genije za mene, naravno, a i za Ota Weininger, nesretnog, koji u knjizi Pol i karakter pisao kao što nikad niko nije pisao geniju. On je bio polugenijalan, ali eto, ubio se. A bio vrlo religiozan. A, kako je to Buka zna i otac Vaja i sveštenici. Kad se religiozan čovjek ubije, hrišćanin, pravoslavan hrišćanin, on je bio jevrejin, već kao jevrejin religiozan. Nikad Otto Weininger, koji se ubio sa 23 godine, nikad nije bio nereligiozan. Jevreje nikako nije voleo i nije o njima dobro pisao. A onda pređe u hrišćanstvo, pred kraj života, protestantizam pređe. Jer je Stari Zavet i judaizam najbliži protestantizmu. Zakon. E vidite, to je ono, moral i zakon. Ti svi ljudi koji sam vam pričao u Evropi, iznutra zakon, moralni zakon. Pravoslavlje ima tu prekrasnu i lepu, prelepu slobodu, koliko je cenimo, zakon. Pa ako hoćeš zakon, ako nećeš. A ako nisi u slobodi Božjoj, slušaj bar zakon. Onda budi ko Jevreji i protestanti. A neće da prevare baš tako, neće. Nema prevare. Koliko smo još pagani, žao me da to kažem. U sred pravoslavlja balkanskog i srpskog, paganskog, vrlo mnogo. Prevara bilo mnogo, naravno, stvar uvek. I u paganskom svetu, iako je bilo i tamo zakona nekoga, ali koliko se poštovo zakon, jači pobeđuje slabije. Do ut des, dajem da bi mi dao. A šta je prirodnije, to mi jedna na tribini usto kaže, pa što ste vi toliko navalili, dajem da mi daš, pa kaže, to je najprirodnije. Rekao, jeste za prirodnog čoveka u nama, a zašto je onda došao Hristos? Dajem da uopšte zaboravim da sam dao.
šta nas sve čeka, jel da? Pa divno. Nisam ja postigao baš Bog za šta. Ali čekam, eto i ja čekam nešto. Nemojte nikad klonuti, ali nemojte stajati u mestu, jer onda se vraćate. Ajde, po stoti put jevrejska izreka. Ako ne postanemo bolji, postaćemo gori. A to je tačno. To je tačno. Čovjek je progresivno i regresivno biće. Ako ne napreduje, ne može stalno napredovati. I to je tačno. E, spirala, zato volim spiralu. Pa, ideš malo gore, malo dole. Nemojte biti očajni. Kad opet otkrijete u sebi i greh i grešnika, dosta sedam bijelih smrtnih grehova, ima ih i više, ali dosta i tih sedam, taman s jednim nekako izađemo na kraj, ono drugi nas počne da vreba, tako to ne može, borba, borba, večna borba, ne može bez nje. Zato je inercija opasna, a opet nisam ono završio spavanje, san, pa to je normalno. Pustite, to je normalno, to je pasivnost, nije inertnost, pasivnost, a i to nismo mnogo pasivni. Jer sanjamo. Dakle, regeneracija, jako je važno spavanje, pazite to, kad počnete loše da spavate, pitajte se zašto. Naravno, čovjek može imati 20 godina pa loše spavati, pa 50 godina, ajde u starim godinama, to nije tako nenormalno. Starci posle 70 ili 80 godina kao Jerotić, starci u množini, ili skraćuju san, ili spavaju dugo. Bolje skraćivanje nego ono dugo spavanje. Dugo spavanje staraca podsjeća na sklerozu koja se sprema ili je već tu prisutna, a i bekstvo. I bekstvo. Jedni suviše kratko spavaju kao mladi, to nije baš tako dobro. 6 do 8 sati je fiziološko spavanje. Moj profesor Vladimir Vujić spavao je 4 do 5 sati, noću je radio, nije baš to ni to pametno, još i pušio noću, živao je jedva 60 godina. Noć Bog je dao, to je potpuna fizička regeneracija kad smo relativno zdravi, kad smo se relativno normalno zamorili u toku dana. Ako ste nedovoljno zamoreni ili premoreni, nećete spavati, svejedno koliko godina imate, ali vodite brigu, treba spavati 6 do 8 sati. Probudite se sveži, nevjerovatno. A puni toksina, pričao sam vam, svaki od nas toliko se zamori i fizički i psihički u toku dana, da otrova, bukvalno ima otrova u krvi svaki čovjek pred spavanje. Bog je dao čudesnu regeneraciju samo za 6-7 sati noćnog spavanja. E pa kad se ne regenerišete jer loše spavate, ujutro nije dobro. Onda ceo dan ide kako treba. Snovi su psihička regeneracija, veliko otkriće. Kad i pacijenti kažu ništa ne sanjam, odmah se stužujem, ništa mu ne kažem. Rekao, znate šta, svi ljudi sanjaju, to ipak polako mu kažem, a dokazano je li sa pokretima očnih jabučica, dokazano da svi ljudi, pod belim Bogom, životinje sanjaju. Kako nešto ne bi čovjek sanjao, životinje sanjaju. Nekoliko puta u toku noći imamo snove, ostalo vreme, vidite, to je zanimljivo. To je pretpostavka bila i sa Isusom i sa Budom, izvinite što ih sada poredim tu, da ništa nisu govorili o spavanju i o snovima. A onda su zaključili hrišćanski svetitelji da i ne treba mnogo razmišljati o snovima i naravno ne treba preterivati kad se govori o snovima. Ali nemojte ne znati svoje snove. Snovi vam kazuju mnoge stvari koje niste htjeli o sebi uopšte da znate. Pogotovo snovi koji se ponavljaju. Pa vas muče neki snovi. Pa to hoće nešto nesvesno, hoće nešto da vam kaže. A gde su otkrivački snovi? A gde su stvaraoci, matematičari, šahisti, genijalni ljudi koji su dobijali ideje u snovima? A naravno da su se pre toga mesecima i godinama mučili sa nekom formulom kad je reč o fizičarima i odjedanput u toku sna pa se probudi, što je isto važno, i eto mu rešenje, dobio i snova. Ni precenjivati ni pocenjivati snove. Znate šta Kant kaže? Duše se ne inkarniraju na ovome svetu,
To kao da je protiv reinkarnacija. Duše se ne inkarniraju na ovome svetu, nego u lancu uvek novih utelovljenja, i to uvek novim, savršenijim planetama. Kant, genije. Ne može filozofija da prođe ni danas bez Immanuela Kanta, Nemca, 1804. umro, a mi digli ustanak 1804. pa nemojte sad zbog toga da budemo previše. To kaže Kant. Neću više. Sveti Jovan Lestvičnik isto to govori o daljem usavršavanju. Sveti Makarije Egipatski iz 4. veka govori dalje. Sveti Isak Sirin iz 7. veka isto govori o daljem usavršavanju čoveka posle smrti. Dostojevski, to sam pričao, umrla njegova žena Maša, leži još mrtva. On naravno da je duboko ožalošćen, ali uveren da je otišla tamo, uveren. Koliko je to bilo snage u njemu, a to je bilo 1863. kad je umrla Maša, a on umro 1881. Dakle, nije bio baš ni star, i kad je star nije bio, kad je umro nije bio mnogo star, 60 godina imao. I znate šta piše? Maša mrtva na stolu, to samo Dostojevski može. Dakle, tuguje i piše, čovjek je biće koje se na zemlji tek razvija. Čovjek nije završeno, nego prelazno biće, Dostojevski, prelazno biće koga čeka budući rajski život, u kome ćemo se preporoditi u drugu prirodu. Mi ćemo biti lica, ne prestajući slivati se sa svima, ne ženeći se i ne udavajući se. To je Hristos rekao, sećate se, u Evanđelju. I bit ćemo u različitim razredima. To je naravno poenta svega. Različiti razredi. Mi smo i ovde u različitim razredima. Trudimo se koliko možemo. A kad imamo 20-30 godina, moramo biti nestrpljivi, to je nemoguće. Ali nemojte. Jung govori o drugoj polovini života. Posle 40. godine, ajte malo da smo drugčiji. Kako drugčiji? Pa trpeljiviji prema nekome, opet ono lestvice. Sad zamišljamo to, Bog zna da li smo se popeli. Da li smo se popeli u, ne znam, 8. razred. Ali mnogo ljudi pored nas, naših godina, su u 1. ili 2. razredu. A to su Božja bića također, nikog podcenjivati. Nikad nikog podcenjivati. Srbi prvo da ne podcenjuju svoje Srbe. To je najvažnije. A nikog ni drugog, da su malo drugčije. I Hrvati prema nama i mi prema Hrvatima. To je prava tragedija Balkana. Jer da, drugčije bi sve bilo. Nikog ne podcenjivati. Nemci Kanta, Goethea, Englezi Šekspira. A tek taj genije. Tek to se neće roditi nikad. On je sve rekao. I posljednje, Isidora Sekulić, koju sam, eto, i to mi je Bog dao da sam je poznavao i posjećivao. Religiozni duhovi, e sad to mi ono, malo pre smo imali sveti, se dalje usavršavaju. Ja hoću da kažem, Božja ljubav je ogromna, svi se negde dalje usavršavaju, ali treba početi ovde, i to je važno. To je patrijarh Pavle rekao. E, to nisam doneo. Patrijarh Pavle to isto kaže, da se usavršavamo dalje. Ne znam da li sam ga naveo ovdje ili nisam. Patrijarh Pavle je to isto rekao, da se dalje usavršavamo. A onda ja pitam, a zli ljudi? A on kaže, oni se usavršavaju u zlu. To je ostalo onako za prepašćenje. Nisam mogu da komentarišem ništa, naravno. Da li on to, neće biti iz njega da to izašlo, da li je našo kod nekoga svetitelja, ne znam više, a bilo i žestoki svetitelj, a pakao raj, a nema ti trećeg. Raj pakao, aha, našo sam. Patrijarh srpski gospodin Pavle, ovako zanimljivo i za mene plodno, razmišlja o temi koju sad raspravljam, citat. Ja ga pitao odmah da sam dobro zapamtio. Pa ste dobro njegove reči. Pakao je ovde na zemlji. Tačka. Da, svakako se tu počinje. I blaženstvo se tu počinje.
ako ga tu ne započnemo, gore ga sigurno nećemo započinjati. Smrt je u tom rasponu samo jedna granica posle koje nema pokajanja. To smo znali odavno, jel da? Čak i posle telesne smrti postoje stupnjevi blaženstva, neminovno se uzrasta u vrlini, patrijarh Pavle, molim, neminovno se uzrasta u vrlini, nema zastoja i obratno, i u zlu. Beskonačno sve dalje i dalje kroz celu besmrtnost, nikad ne izgubivši biće postojanja. E, to je ta vera čvrsta u ličnu besmrtnost čoveka, ovako ili onako. To baš u hinduizmu i nema. Jedan deo hinduizma, komplikovan hinduizam. Budizmu još manje, sa nirvanom, krajnje komplikovano s nirvanom. Šta je nirvana, kao ono džihad? To se može mnogo pisati i govoriti. Šta je nirvana, nije prosto. Ali kod hinduista jedan dobar deo, reinkarnacijama se približavamo božanstvu, božanstvo oni kažu, a onda slivamo se, iščezavamo u božanstvu. Šta hoćeš više kao čovjek? Dosta je bilo toga, sad si ušao od onog od koga si i proizašao. Drugi u hinduizmu ipak, ali ne kao hrišćani, govore o ličnoj besmrtnosti, ali kroz reinkarnacije. A ovi prvi i budisti isto kažu, ne inkarnira se ja. Petar Petrović se ne reinkarnira. Reinkarnira se ono što me jedna naša velika umetnica rekla, vi ste mnogo sebični hrišćani, vi bi to vaše ja neprekidno, za večno da traja. Bog nas istvorio za večnost, ali naravno ja. Ja pa ja, sebično ja, rekli smo, sve religije sveta traže odricanje od ja, a prvo treba stići do ja, i to onog velikog ja, da bi se odrekao. Čega da se odričem? Kad nisam ni počeo individuaciju ili ohristovljenje. Isidora, s time završavam, religiozni duhovi, ja priznajem, nastavljaju metamorfoze i sa onu stranu fizičkih tragedija. Pavle kaže, pakao je ovde. Nastavljaju metamorfoze i s one strane i s onu stranu fizičkih tragedija, jer svoju idealnu personalnost ti ljudi drže, imaju, nalaze u Bogu. Poštovani slušaoci, u večerašnjoj katedri čuli ste predavanje akademika Vladete Jerotića Svako želi da je neko, niko ne želi da poraste, kojim je u subotu 28. februara završio ciklus predavanja na tribini Subotom u Nevskom. Emisiju pripremio Jovo Bajić.